Pozdravim i da vam pre svega poželim puno zdravlja iz jednog prostog razloga, jer sam to i sam na svojoj koži osetio. Drago mi je što sam vas upoznao, jer ko je vas poznavao, ni pakao mu teško žele. Da, neće pasti. Da ne dužim, za vođu verovali li ne, postavljam Milena. Neću vas maltretirati. Pa ja sam. Pa i da hoćeš možeš. Meni bi prijalo malo maltretirati. Ništa, sastanak je gotov.